ovo što su ostrašćeni ja prema Sanji, mogu da je komentarišu... Tišina da čujem Miljanu! Ovo što su ostrašćeni prema Sanji, mogu da je komentarišu kako je ona osoba prema njima. Tišina, ljudi! Jeste to ružno i za svaku osudu? Bože. Jeste to ružno i za svaku osudu to što je rekla u salonu da Bog da poginula i ostalo. Naravno da je ružno i da je odvratno i to jedan hrišćanin ne može da izgovori. Ali ako je ona dobra prema Marku, lepo ponaša prema Marku i ako ga poštuje, savršeno, ne znam šta, i on sam kaže da je savršena prema njemu, kako on kaže, ako je savršena prema njemu, šta ih briga? Ovde su svi ljudi ostrašćeni. Ova veza se nije komentarisala, sada je postala najkomentarisanija veza. Zato što mrze Sanju, iz razloga što je takva prema njima, neki sa razlogom, neki bez razloga, pokušavaju na sve moguće načine da utiču da ovaj momak ostavi nju. Ako je on momak takav, da je prihvatio i da je bila kurva, hipotetički, on je rekao, hipotetički, da, on je rekao da je prihvata takvu kakva jeste, bitno mu je u odnosu sa njim kakva je i nadalje. Ja ne znam čemu potreba da se ova veza ovoliko skrnavi, jer ako je prema dečku, ja sam rekao na intervju, dečko je 100% ispravan što se tiče njihove veze. Ali svi govorite dečko je ispravan, niko ne kaže Sanja ispravan. Vidim da ga i Sanja poštuje, vidim da ga i Sanja poštuje, ona je malo više razmaženija, svi smo mi... Naravno, svi oni, Marko, zato što ih je komentarisala, počeo od mene, mogao bih ja sada da ustanem kao ostrašćen komentator, kome je Sanja svašta govorila kada se je govorilo o Ivanu i o Zoli i nebitno o odnosu. Ja kažem, ako je savršena prema tebi, ti nisi glup momak, ti imaš koliko godina, otresici, kulturan momak na mestu, da te diskvalifikuje. Ako ona ima konflikt sa nekim, ona je to ispoštovala, vidiš da se više i ne obazira toliko na komentare i da nikome više tako ne odgovara kako bi odgovarala. Jeste ružno to što je rekla, ali to je lični konflikt njihov sa njom. Ako je za tebe idealna, za nas je još bolje, odnosno za mene, da budeš u vezi sa njom i to je to. Ja vidim da je tebi lepo, da si srećan, da si nasmejan, isto tako i njoj. Nikada Sanju nismo videli do sada u vezi u realitiju, u ozbiljnoj vezi, bila je na jedno veče sa Filipom, u pijanom stanju, to je i sama rekla. Niko ne zna kako ona funkcioniš u vezi, jeste ona jedinica, razmažena je, drugačija je od ostalih, tako da nemoj da neki glupi komentator utiče na tebe da ti ostaviš Sanju i to mi se sviđa kod tebe što nisi povodljiv. To mi se dopada kod tebe što držiš do sebe, što nisi povodljiv, jer neko bi ustao i rekao, mrš u pičku materinu, ne treba mi Miki na grbači, ne treba mi Mila, ne treba mi ovaj, ne treba mi onaj, i takvi muškarci se cene, i ja bih voljela da nemam Nenada, naravno, da imam takvog muškarca poput tebe. Milena, samo da te pitam nešto. A to što je Sanja rekla je za svaku osudu i to je vaš lični konflikt sa vama. A gledaj da ti kažem, evo ti si neko prva, ti si neko koja za sve svoje momke skakala više nego oni za tebe. Ne računam, Zola je imao trenutke, nekad nije, zato što si ti prva započinjala, imao je situaciju kao što ima sad on, gde nije mogo da te odbrane. Ali evo ti dam sad svež primjer. Bebica je imao konflikt sa Zolom, je li tako? I rekao mu je svašta i sve. Da li si ti Bebici rekla da greši? Naravno da da. Jesi rekla? Da li si rekla da je to afekat? Nisi. Znači, samim tim, to više nije moj lični konflikt sa Sanjom, nego i sa njim. Znači, nema odbrane u tome. Ne postoji. E, tu je razlika. Malo pođi od sebe. Da, razumem te, razumem šta hoćeš da kažeš. Da, evo ja sam sad objasnio šta sam ja mislio. Ja sam rekla sa kim imala konflikt, ali sa kojima nije imala. Ljudi ustaju i komentarišu toliko ostrašćeno ovu vezu da je to nešto nevjerovatno. Ako imaju konflikt sa Sanjom, imaš, ti si ovako, onakva, kurva, radila si ovo. Nemoj to, Miljana, više. Ne, nego kažem, imaju konflikt sa tobom, a ne dozvoljavam onog da vam se meša u vezu što mi se sviđa i nije povodljiv. Ja sam iskomentarišu sve što sam imao, možeš ti ako hoćeš možda iskomentarišu. Sad ti bi bio neka pička kad bi zbog nekih komentara ostavio Sanju. A ti si dovoljno pametan momak da nećeš da dovedeš sebe u fizički kontakt ni zbog čega. Jer ovo je reality, psihološka igra, verbalno možemo svi sa svima da izađemo na kraj. Hvala je, ovo me i svako je časno. Sve što sebi želi rekla vama. To je to. Ajde imamo sljedeći videoklip. Tišina. Gledamo sljedeći klip odmah sada, što malo da otvorimo.